Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Danas je utorak 12. februar. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću je poručio da napravi pauzu i da ga nema u medijima barem jedan dan, a podržao je inicijativu studenata za smenu gradonačelnika Čačka Miluna Todorovića. Gost u studiju je Velimir Ilić, lider Nove Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, svi smo videli pre 3-4 dana video u kojem na šaljiv način pozivate predsednika Srbije da malo odmori i da ga makar jednom ne vidimo, kako kažete. Pa jeste, to je postalo izuzetno naporno i teško slušati svaki dan u specijalnim emisijama na njegovim medijima koje on jednostavno dnevno maltene obilazi. I sad toliko je to postalo dosadno, toliko je jedna ista priča, tolika briga za narodom, samo suze što ne pusti, a u stvari Srbija nikad nije imala više problema nego danas. Srbija za 7 godina vlasti Aleksandra Vučića nije krenula jedan milimetar u rešavanju bilo kog problema. Problem Kosova, na primjer, je u goroj poziciji pre 7 godina. Imamo sa Briselom saradnju goru nego ikada. Sa Amerikom saradnju svelo se na neka pisma, to je kraj, znači nema neke važnije saradnje. Evo videli ste poseta Putina, ja mislim da je to jedno veliko razočarenje bilo i za Ruse i za sve, ništa konkretno. Pričalo se o nekim silnim ugovorima, svelo se na jedan ugovor, dva i na 24 memoranduma o saradnji, to je sve ništa, to je prodaja magle. Ništa konkretno. Mi smo sad jednostavno na jednoj vetrometini gde nas svi udaraju sa svih strana, a mi ne znamo nigde da se pomerimo sa tog mesta gde dobijamo tolike udarce, gde dobijamo tolika poniženja. Evo pitanje takse na Kosovu. Oni nas gaze, uništavaju ekonomiju, naše Srbe dovode u težak položaj, a mi nedavno, evo Zorana kaže, broj jedan prioritet Srbije je autoput Priština Niš. Znači, mi nikad ne znamo da kažemo, pa dosta, evo, nas ne interesuje autoput do daljnjeg, ne treba nam saradnja sa vama i tako dalje. Znači, mi smo jednostavno potpuno izgubili identitet kao država. Mi nemamo strategiju, šta nam je glavni cilj. Ja se sećam odlično, bio sam u nekim prethodnim vladama, i da je naša strategija bila da bar bude centralna luka za pomorske puteve jugoistočne Evrope i centralne Evrope. To je bio naš cilj. Mi smo uspeli u Evropi da se izborimo, da naš koridor do Bara, koridor 11, dobije da bude evropski koridor. To je velika bila pobeda. Onda je došla Zorana i Vučić, otišli su kod Rama u Tiranu, pod malo pritiskom Amerikanaca, ubedili Kineze da Drač bude glavna luka, da potpuno napustimo pomorske puteve, da Srbija nema tu vezu sa morem, sa pomorskim putevima, pa da smo bili tad dogovorili s Crnom Gorom da kupimo bar luku, a da mi njima pomognemo izgradnje autoputa kroz Crnu Goru i da postanemo centralni koridor za pomorske puteve. To je bila velika pobeda Srbije. Odjednom to je sve palo u vodu. Ja se sećam. Tomislav Nikolić i ja smo bili kod predsednika Kine. Taj Bar je bio broj jedan. Autoput do Bara broj jedan u Evropi. Pruga, rekonstrukcija do Bara i druga trasa broj jedan, što se železnice tiče. I odjednom menja se situacija. Priština postaje centar saobraćaja. Sad će i Crna Gora preko Rožaja, Peći, Prištine odlaziti preko Niša za Beograd, za Evropu i tako dalje. Kasnije, taj autoput će preći preko Zaječara, Negotina, preko Rumunije. Mi se potpuno marginalizujemo. Mi smo izgubili dobijenu bitku da bi se dodvorili američkoj administraciji da nas podrži možda u nekim, da bi podržala neko naše rukovodstvo i tako dalje. Onda se Zorana kao deklariše kao američki čovek. Mi, na primer, sklapamo ugovor o
autoputu Niš-Priština. A to nije bilo ni u prostornom planu Srbije, niti u strategiji razvoja saobraćaja Srbije. Mi razvijamo Kosovo i povezujemo ga autoputem u neraskidivu vezu sa Albanijom, a kidamo veze sa Crnom Gorom, koje su danas bile veoma važne, da su ti autoputevi odmah došli do Boljara. I to se sve strategijski radilo veoma dugo. Ja se sećam kad smo napravili koncesiju, to je do sad sve trebalo da bude gotovo. I pre Drača da bude gotovo. Onda su špijuni naši ovde u državi dobili zadatak da kontrolišu koncesiju, da ugovore od 1000 strana. Svaka šuša je tražila da iskontroliše. A sad sve što se potpiše je državna tajna. Ja se sećam odlično, ja kao ministar, koji sam završio sve te poslove. Prvo, Verica Barać me utuži Strasburu kao za neku korupciju za koncesiju. Kako je kod koncesije? Ljudi se smejali i to je palo u vodu. Druga stvar, dolazi Pajtić, vlada Vojvodine, donosi odluku da se sva papirologija pregleda, to traje godinu dana. Onda se javlja Čanak, onda se javlja Kostreš, onda se javlja i ovi. I mi sad gubimo dane, sate, mesece, raspravljajući sa nekim perifernim ljudima koji rade za neke strane službe, sigurno, da bi usporili projekat da se ne krene, da se ne radi. I ja sam na mišiće ovo izvukao do Čačka, ali evo Čačak Požega, odnosno Prednja Požega, nikako da krene. To je potpisani ugovori, urađeni, cene naduvane, tenderi bili završeni za vreme mog mandata. Kasnije se ugovorilo 180 miliona dolara skuplje nego što je bila najpovoljnija cena na tenderu. I onda kreće igranka. Tu se sad će, počinje iduće godine u martu, naredne godine u martu i tako dalje. Ovo od Ljiga do Obrenovca završava se krajem ove godine, ne, krajem iduće godine, evo bilo je do kraja ove godine, sad će, ima problema u nekoj, u tunelu, pa ćemo, završit ćemo do kraja iduće godine. Koridor 10, ministarka odlazi u Grdelicu, seli svoj kabinet, do nove godine to mora da se završi. Prošla nova godina, niko više ne pominje. Evo uzmite Beograd, na primjer. Izbori u Beogradu. Vučić, svi skaču. Metro, kreće metro. To je broj jedan. Nema saobraćaja u Beogradu normalnog, bez metroa. I svi u metru, metro, Beograd na vodi, železnička stanica. Ništa pipnu to nije. Beograd, ovolki grad, bez železničke stanice. Ovo je jad i beda. Taj Prokop. Nije urađen ni kiosk. Ono što smo Mrka i ja uradili, okrečeno ono dole u podzemnoj železnici, to je potpuno drugi sistem. Ovo drugo ništa nije urađeno i evo mi smo zatvorili tu željezničku stanicu centralnu, Topčider opslužuje. Sad je skuplje doći taksijem do Topčidera nego otići do bara vozu. Prema tome, izgubili smo se potpuno. Obećanja, a evo ja sad dolazići kod vas. Ispred zgrade ovde ima ne rupa, nego krater. Ja kad prolazim, evo sad sam Ibarskom prošao, jesena se asfaltiralo, sad su rupe krateri. Evo ovde pored sajma kad pođete na Čukaricu, kidate točak, to je 100%. Evo ja sam neki dan otkinuo dve gume su mi otišle. Ko će to sve da plati? Gde god pođete po Beogradu, to više niko... Ta ekipa ne može, jer samo Vesića slušam, on je okitio Beograd, sve blješti, pa okrpi rupe, idiote, jedan. Pa da si normalan, bre. Pa ljudi izgibo se ovde. Naravno, policija nema da to zaustavlja, da obeleži, da bilo šta. Oni stave radar na most na Adi, stave na 20 mesta u gradu i samo pecaju. Pecaju ako naletiš. Gotov si, a svi nalete, naravno, svi voze brže nego što je dozvoljeno, a bezbednost nula. Evo, juče slušam ministarku Mihajlović. Ona priča o železnici, to je u zamahu, to se radi. Pa ljudi, ja sam govorio jednom u vašoj emisiji, da pre svih ovih iskakanja cisterni, pre onog udesa, pružni prelazi, ja sam uradio za vreme mandata 170. Oni su završili dva posle mog odlaska, dva su bila nezavršena, do danas. A sredstva su stigla za neke silne pružne prelaze.
i ne radi se ništa. Ljudi ginu. Problemi su veliki. Pružno zemljište se ne održava. Evo, juče sam gledao, neka je televizija tamo, ja mislim, Prva snimila, voz izlazi u krivini iz buna. I voz izlazi iz bagrenjaka. Voz izlazi iz vrzine. Pa kako da ga vidite? Treba da izađete, da vidite, pa da se vratite. Znate koliki je hoda pređe autobus? I tako dalje. I niko ne prihvata odgovornost da kaže, pa da li verujete, ja sam neki dan gledao, evo, u selu Mrsać. Čovek zaglavio nogu između šina i ubio ga voz zato što jednostavno nije mogao da izvuče nogu. Pazite, čovek seo drugi i pokazuje kako klinove koji drže šine vadi ruku. Truli pragovi, trulo sve. I nije ni čudo što ispadne cisterna. Jeste to nešto rekonstruisano? Ko je rekonstruisao? Kako? Ali šine se razmaknu, ispadne kompozicija. Evo, dešava se opasni materijali. Sad se kaže povećan saobraćaj. Pa naravno da je povećan ovamo na nekoj pruzi, ako je zatvorena pruga najfrekventnija u zemlji Beograd-Novi Sad. I to je, znači, i prebačeno na druge pružne pravce. I to će trajati možda 2 godine. I to će potpuno, dok se to ne rehabilituje, zaustaviti železnice. Ja vidim, evo, za Bar, to je više jad i nesreća. To je potpuno železnica puštena niz vodu. Jedan ogroman sistem. Znate koliko je zemljište železnica Srbije? Veće nego teritorija Kosova i Metohije. Tu je negde u 1%. Razumete? To je ogromna teritorija. Sad se to železničko zemljište krčmi. Pa da li verujete, ja sam neki dan snimao jednu prugu te Zova, Bagrem, Glog, to sve mi smo nekad imali voz koji se zvao hemijski voz, koji je uvek održavao to zemljište. Imala je lokomotiva i vagon koji izađu i poprskaju da nema korova okolo. Imali su radnici koji to sve dovedu u red i pružno zemljište je bilo potpuno bezbedno i zaštićeno. Svaki pružni prelaz bio je kontrolisan, doveden u red. Imali smo ljude koji su s ovim čekićima, možda se sećate, kuckali tamo da li je vršina ispravna, da li je negdje popustilo, odmah se zovu službe da to poprave. Ceo sistem sad ne funkcioniše. Ljudi iz održavanja su potpuno otpušteni. Svi su bili tehnološki višak. I mi mislimo da ovo ta ljiga, a pa se železnice su isključivo važne za metalski kompleks. Železnice u svakoj zemlji prave gubitak, ali 100.000 radnika vezuju iz metalskog kompleksa za sistem železnica. I zato donose prihod kroz zarade ovih svih. I mi smo ceo taj sistem razbili. Evo, razbili smo vodni saobraćaj. Evo, ja ne znam šta ministarka razmišlja. Oslobodila se aerodroma, predala ga Francuzima. JAT su dali nekoj fantomskoj kompaniji koja pravi gubitke, tobože iz Emirata. Sve što je rizično, to je kao Emirati. Ja sam zamolio predsjednika jednom, pokaži nam gazdu Air Srbije, tog iz Emirata, da ga vidimo, evo, sedni jednom, pa kaže, ovaj je iz Emirata, a ovaj gospodin je kupio PKB Beograd, to je taj i taj, ovaj je gazda firme koja radi Beograd na vodi, evo, to je gospodin koji je vlasnik firme, nego to radi sve naša mafija pod pokrićem nekih firmi iz Dubaja, gde se to pokriva prebacivanjem, pranjem para sa koridora 10, što se i dogodilo. Ja bih zamolio nadležne da otkriju ovu aferu i obelodane sa Babićem kad je uleteo u naplatnu rampu. Čija je kola vozio? Šta je vozio? On je bio za volanom. Nemoguće da on toliko povređen. Svi polupani, tamo haos, a vozač neogreban. Dolazi kasnije, prijavljuje se i naravno ljudi ga pustili odmah jer se videlo. Sve je to jedna priča izuzetno teška. Izjavili ste da je to samo još jedna bahatost vladajućeg režima, ali opet Zoran Babić je podneo ostavku, a s druge strane vi ste sada, čuli smo, izneli niz problema. Da li je ostavka, tražili ste često ostavku Zorana Mihajlovića, evo Zoran Babić je i podneo ostavku, da li mislite da bi tu trebalo da dođe do smene ljudi? Slušajte, pa i Bata Gašić je podneo ostavku, pa je posle napredovao, posle nekoliko meseci, to je ta priča.
Drugo, Zorani Mihajlović sam ja podneo krivične prijave. Ona je negde proneverila preko 700 miliona dolara po poslovima koje sklapa bez tendera. Da li je moguće da ona sad ode u London? Evo, Verica Kalanović je vodila, ja sam bio ministar građevine, ona je tad vodila izgradnju, ja sam bio iz saobraćaja, a ona je vodila tad kao ono sredstva za regionalni razvoj, vodila je Pojate Preljina i tad je isprojektovano i najpovoljnija firma iz Kine. Ja mislim da je bila 493 miliona evra, tražili su da urade autoput Pojate Preljina. Evo, Zorana je na keca otišla u London i ugovorila za 800 miliona. I to kaže, nije još to definicano, ali oko 800 miliona. Pa kako bez tendera 800 miliona? Pa vi sad jurite nekoga da raspišete tender da se okrpe rupe u Beogradu ili u nekom gradu. I ne možete okrpiti rupe bez tendera, a ugovorite autoput 800 miliona, ono, na keca. Evo, Preljina Pojate. Slobodnom pogodbom. Pre toga, ja kao ministar sam raspisao tender. I najpovoljniji na tenderu, kompanija koja je ponudila, bila je jeftinija 180 miliona evra. Ona je ladno ugovorila sa drugom firmom i izbacila iz kase 180 miliona evra. Oni tobože nešto preprojektuju, tako i Dmitar radi u koridorima, na koridoru 10. Zašto srpske kompanije ne može da dobiju velike licence za radove? Pa zar jedna firma iz Republike Srpske Integral radi na koridorima, dobila je velike licence, a mi ne može da dobijemo? Zašto? Mi smo imali gigante u putnoj privredi. PZP Beograd, PZP Vranje, PZP Niš, Bačka put, Voj put. Pa to su bile putevi Užice, to su bili giganti. Giganti u Evropi, ne samo u Srbiji. Mi smo sve to izgubili. I jednostavno jeftino tu radnu snagu dali strancima. Ovde ulazi savjetnik Guzenbauer, savjetnik predsjednika, koji je jednostavno glavni čovjek u Štrabarku, uvodi Štrabark koji uzima toliko posla. Sve poslove, jednostavno gospodario Srbijom, sve naše putare, uzeo, dao im neku sitnu kintu da rade i gotova priča. Pa mi smo imali toliko dobre inženjere koje su sve stranci sad počeli da kupe. Ja sam doveo kineske kompanije, ja sam počeo prvi da radim s Kinezima i sklopio ugovor. Ali je bio dogovor jedan, da naše firme, kao što je Energoprojekt, Planum, kao što su bili naši giganti PZP Beograd, Putevi Užice, uđu u kooperaciju i da dobiju te velike licence, da se naprave zajedničke firme, da se uđe u posao, da se srpski putari podignu, da možda izlaze i napolje da dobijaju puteve. Pa zar kod nas rade Albanci, albanske firme, bugarske firme, grčke firme, koje prave hiljade problema? Albanske firme, baš. Da. Albanci rade masovno na autoputu i to je evidentno. Prema tome, mi smo sami sebe počeli da uništavamo, nama kadrovi odlaze, odlaze najbolji kadrovi, da ne pričam o putarima, o variocima, o tesarima, o inženjerima, o građevinskim inženjerima koji su izuzetno traženi, mašinskim elektroinženjerima itd. Sve to masovno odlaze iz države i jednostavno odlaze u strane firme, pitanje da li će se ikad vratiti. I to je veliki udar na Srbiju. Srbija je imala nešto najbolje, a to je kadar. I taj kadar niko nije iskoristio. Na vlast su dovedeni ljudi koji nemaju ni iskustva, ni znanje, ni zvanje. Zvanja su kupili. I to je činjenica. Pa pazite, evo ja živim u jednom gradu gde se svi smeju. Devojka se zaposlila na mesto diplomirane ekonomiste i mi sad sedimo na jednom skupu i ona kaže, joj ljudi, ja moram do ponedeljka da nađem diplomu ekonomskog fakulteta, inače bi propade posao. Već sam se zaposlila, samo mi traje još diploma. Pa pazite jednu stvar. Znaš šta to liči? Naprimjer, tu konkuriše sa državnog fakulteta ekonomista sa prosjekom izvanrednim. I kažu, nemaš nikakve šanse, nisi u SNS-u. Stav rukovodstva SNS-a je da dođete. Pa zamislite... To ste nam sad ispričali za članicu SNS-a u Čačku. Jes. I ona mora do ponedeljka da nađe diplomu. Sad ovo ponedeljka. Tako je.
I to je znači katastrofa. Katastrofa. A zašto? Zato što je na čelu grada bivši konobar, kad sam ja bio gradonačelnik, čovjek je bio konobar. Ovaj drugi bio tapetar, onaj treći bio piljar, ovaj četvrti. Naravno, svi su nabavili diplome i sad imate ovaj auto limar, on je sad glavni tu drma po Beogradu, kadrovi glavni i tako dalje. Znači, šta se događa? Ta negativna selekcija, nije to samo u jednom gradu, to je u svih gradovima. Pa šta je ovaj sa Palilule bio Jović? Pa bio isto neki limarčić. Tamo tata mu bio limar, došli iz Srebrenice tu, majka otišla za Nemačku, preudala se i on ostao tu. Ja se sećam njegove babe, imam rođake tu. Kaj, sine, kupi ti jedno poslovo delo, pa idi u politiku, nije za tebe posao, ne možeš ti izutra da ustaneš. I to je tako i bilo. Tako i bilo. Prema tome, samo poslušnici dolaze na vlast, samo, evo, sad kreće ovaj cirkus, kampanja. Srbija ima probleme. Prvo je epidemija gripa koja je izuzetno. Bolnice u haosu. U kliničkom centru, ja sam malte ne nedavno bio, supruga imala neku operaciju i tako. Ljudi, ne možete tehnički da se parkirati. Evo, ako može neko da uđe da se parkira. Ja dovodim ženu kada treba da ode da legne na odeljenje i ne mogu da joj pomognem da uđe, nemam gde da ostavim kola. A ne mogu da je vodim 2 kilometra, moram da je dovezem do odeljenja. A kako da je odvezem, čim izađem, dolazi pauk da nosi. Oni odmah zovu, tehnički je nemoguće. To je problem godinama. To je problem rupe, neka gradilišta, sve iskopano i tako dalje. Prema tome, ovdje se ne rešava ni jedan problem. A evo predsjednik države, čiji su izbori bili veoma skoro, pravi cirkus sad, on putuje po Srbiji, sendvičari, evo vidite ovaj snimak onog jednog mučenika, drže čovjeka da umre u onoj gužvi, on moli da ga puste, pa ja kad sam to gledao, to je nehumano više. Vi njima pišete, dođi, dobit ćeš mleko, dobit ćeš ovo, nemoj slučaju da ne dođeš, znaš gde ti radi dete i tako dalje, da bi taj cirkus išao, to je cirkus najobičniji, pa pazite, to i taj Vučić se posle pojavljuje. Onda oni sendvičari u prvim redovima skaču, dekor onaj poznati i tako dalje. A šta je problem? Umjesto da se bori kao predsjednik, da dođe do tog Trumpa, da dođe do Amerike. Pa ljudi, ja sam kao gradonačelnik Čačka bio u Beloj kući. Pa 4 puta godišnje sam bio u State Departmentu. Pa govorio sam u Senatu, u Kongresu kao gradonačelnik jednog grada koji je krenio put razvoja i oni me pozvali da održim jedno predavanje, što mi je bilo veoma drago i tako da. Naš predsjednik ovdje tuče po Kovinu, tuče po Pančevu, dole po jugu, nešto on priča, on gradi neke firme. Pa mi prodajemo Srbiju u bescenje, mi dovodimo ovdje G klase investitore. Srbija prodaje i zadnju banku, srpsku komercijalnu banku, da se dodvorimo Francuzima, da nas zelenaše. Prodali smo im aerodrom. Dajemo sad Amerikancima i Englezima autoput, Pojate Preljina, a imamo Kineze koji su mnogo, 200 miliona evra bili povoljni. Zašto? Mi hoćemo malo Kinezima, da malo ćemo pruge Rusima, malo ćemo Englezima, malo ćemo Nemcima da prave fabrike prljavih tehnologija i tako dalje, pa ćemo damo malo, Emirati su ovdje glavni, to su firme veoma rizične i sumnjive. Nadam se da će to veoma brzo, kad se ovo promeni, da se jednostavno otkrije ko je šta radi u toj priči i tako dalje. Znači, mi smo zemlja koja jednostavno se našla u jednoj ograđenoj, znači kako seljaci kažu, udovička kuća, kaže, odgrađena avlija, svako prolazi, uzme šta mu treba, tamo nema gazde, nema niko da udari šakom od stoje, tako i kod. Ovdje kogod naiđe, trebamo, Erdogan dolazi, autoput, kaže, Bijeljina, Tuzla, Doboj, šta je nam, Sarajevo. A mi godinama, vekovima, za Sarajevo idemo preko Višegrada, Južica. I mi sad kažemo, rekao Erdogan, nema problema, mi sad idemo preko Tuzle i nikad do Sarajevo Srbija nije išla preko Tuzle. Sad ja, na primjer, koji sam toliko blizu Čačanski kraj, Zlatiborski kraj, Užički kraj dole, koji možda pređu u Republiku Srpsku, Prijepolje, Bijelopolje i tako dalje, mi sad moramo da dođemo u Beograd pa da idemo autoputem za Sarajevo da ispada stotine i stotine kilometara duže. Prema tome,
Erdogan je došao i promenio ceo koncept razvoja putne privrede Srbije, saobraćaja Srbije, prostorni plan. Ovde svaka šuša kad dođe u Srbiju. Svi kažu, znači, ovo zaustavi, ajde budu. A mi kažemo, preko Erdogan, idemo tuda. A dovedemo ovoga. Ko to mi, kad kažete mi kažemo? A vlada naša, koja ne postoji. Evo, premijerka pravi decu sad neku, ja ne znam šta se od toga. Ja sam pravoslavac Srbije, ali ja ništa ne kapiram. Da li nas Bog, evo odu naši vaterpolisti u Splitu, onih bre prebiju kao mačke. Jeste videli što se dogodilo? A mi držimo ženu, ovdje nam vodi vladu. Mi držimo ministra za sport, da nam vodi sport i omladinu. Pa ja ne znam, stvarno, mi ovdje ne damo Šumadincima, Moravcima da priđu u vladi. Ne može da dođu ni u peti red. Ni u peti red. Mi kad se jadni pojavimo, nas odmah i šamaraju. Glupi seljaci, ne znaju ništa, pa nas napadnu lopovi, prevaranti. Gugumi lopovi, šta smo mi to ukrali? Šta smo mi to uzeli? A ovdje jedna ekipa, evo, kaže borba protiv korupcije, ne znam ovo, ne znam. Pa treba samo vidjeti ko pravi hotel u Vrnjačkoj banji. Ko pravi? Pa jedan ministar veoma važan. Ko pravi na Kopaoniku hotele? Ko toliki hoteli su nikli, bez dozvola, bez ičega. Pa evo recite, ja ne znam stvarno. Pa ja znam, ali nema ko, onaj što treba da zna, da lupi šakom o stoj, da se... Evo ja sad gledam ovde, digla se frka, svi pišaju o našem geniju, svaka mu čast, ja ga mnogo cenim i poštujem profesora Marka Bubaširovića. I svi kažu srpski genije. A znate li vi taj srpski genije? Ja sam bio ministar, on jedan dan došao i bio mnogo tužan. Uzeli su mu porodičnu kuću Bubaširovića, koja je bila jedna izuzetna vrednost. I čovjek nije mogao da vrati svoju kuću u krug porodice. Jednostavno, šutnuli su ga. Pojasnite nam ko mu je uzeo. Pa grad Beograd doneo odluku i uzeo čovjeku kuću. I ja kao ministar u drugostepenom, prvi put vidim čovjeka. I stvarno mi se svidi. Vidim da je čovjek pošten, korektan. Ispriča mi o svojoj porodici, o svom poreklu, kako su oni tu vekovima. I ja ukinem tu presudu. I evo, ja sam presrećan, što možda da nije ukinuta presuda, možda bi taj čovjek bio negde vani. Da. A posle je on, na primjer, došao, pa ja sam imao slučaj čovjeka iz Čačka, kome je mašina otkinula obe ruke i to iščupala iz ramena. I to je jedinstven slučaj u svetu, kad mašina iščupa iz ramena obe ruke. Znači, vi ostanete, ne do Bog, bez obe ruke, znači, teško preživite, pokida vam arterije, direktno iz srca, krvne sudove i tako dalje. I čovjek umire, zahvati ga sepsa i umire. I ja se setim profesora Bubaširovića. I ja pošaljem vozača, kaže, molim te, idi ga zamoli da dođe u Čačak, u bolnicu, pošto čovjek ne može da se transportuje. I dođe moj vozač, sačeka profesora i zamoli ga, kaže, Velja Ilić se zamolio, ako možete, da je samo da pogledate. Čovjek je došao, 8 sati operisao. Niko, svi su mrzeli, šta on doveo iz Beograda, nismo mi ovde, a čovjek već dobio sepsu, umire. I profesor 8 sati je radio sam. Sam asistirao, sam radio. Spasao čoveka. Ostavio ga u životu. I taj čovek postane medijsko čudo. Preživeo bez obe izvađene ruke. Nema ni parče od obe ruke. Ja ga dovedem u vladu. Predsednik ga primi tadašnje vlade i kaže vlada mu kupuje protezu, jer je odmah trebalo da se ugrađuje jedna proteza da bi mogao da funkcioniše jednom bar rukom, a jedna da bude slabija proteza, a jedna da bude ona skuplja prava i tako dalje. Evo, danas je taj čovjek prevaren, predsednik ga je zaboravio, on je jedan dolazio bez obe ruke, 2-3 puta, šetali ga, visili ga i na kraju ga slali u ovaj fond, u onaj fond i na kraju evo ga bez ruku. Znači, to je bila tad kampanja neka i predsjednik se pojavio i kaže, evo, sve to. Da se vratimo mi i današnjoj, odnosno kampanji koji trenutno vodi predsjednik Srbije, budućnost Srbije, počela je u koridoru 10, juče je bilo u Pančevu. Međutim, ono što želim da vas pitam, što jeste aktuelno, da planirate sa predsjednikom
osnivačem Srpske napredne stranke Tomislavom Nikolićem da stvorite novu političku opciju? Pa, meni bi bilo drago da Toma stisne petlu i da to završi konačno. A, pazite, Tomislav Nikolić ima obavezu prema narodu. Mi smo došli i njega podržali i učinili sve da on dođe na vlast. Njegova priča koju je tada ispričao da je Šumadinac dođe, konačno povedeš Srbiju, da je to bila je vrlo jaka priča i cijela Šumadija, Pomoravlje, Srbija na tri Morave, kompletno ga je podržala, zapadna Srbija, svi su ga podržali. I odjednom on nama povlači se. Zašto? Neobjašnjivo. Evo njegovi ljudi, prvi osnivači, su kod mene sad. Oni su već došli. I svi očekuju da i on konačno se pojavi. Osnivači Srpske napredne stranke su sada u Novoj Srbiji. Tako je, osnivači koji su bili uz Tomislava Nikolića i tako dalje. On je nas jednostavno samo se izgubio. I očekujemo sada da i on stane na put ovom bahatom ponašanju. Znači, niko od nas sada koji smo podržali Tomislava Nikolića, ja jesam sa Nikolićem napravio koaliciju i ušao u tu vladu. Ali ja nisam ni sanjao da će se da vaskrsne neki Vesić, Siniša Mali, Trivanka, pa to da mi je neko rekao, da Dinkić je ceo kabinet upliva, da Dinkić postane savjetnik za financije, za poslove, sve ove malverzacije preko Dubaja idu preko Dinkića. On je čovjek zadužen dole. Pa to je čitav tim, tu je i Beba Popovi, tu je Cane Suboti, tu je... Pa ko je glasao za Anu Brnabić? Gdje ona dobila glas u Srbiji? Kako ti ljudi odjednom postaoše funkcioneri? Evo sad, Vučić završio predsjednički izbor. Kako im on vodi kampanju? Ako je parlamentarni izbor, da premijerka vodi kampanju. Vlada da vodi kampanju. Premijerka da vodi kampanju. Da polože narodu račune šta su uradili za vreme mandata. Ja čitam po novinama, postaće tata. Pa molim vas, pa smo da mi zato izabrali. Alo, gospođo, šta si uradila u Srbiji? Ja gledam, Nedimović daje neku izjavu jutros, kao taj je nevažan, taj Velja Ilić ga pitao. Pa ja sam ga pitao jednu stvar. U selu koje je evakuisano neki dan, kad su one cisterne sa azotom tamo ispale amonijaku. I šta se dogodilo? Znači, kaže, 360 meštana je evakuisano, 4 krave i 50 svinja. Ja sam ga pitao ministre, je li to stanje u poljoprivredi? U jednom selu, gdje vi pričate izvoz mesa, da će ja krene, da bi smo otvorili tržište, pa oni jadni ni za Božić nemaju svaka treća kuća, četvrta da zakolje prase. Kakav izvoz, kakav višak mesa, gdje taj višak mesa postoji? Pa selo od 360 meštana ima 4 krave. To znači, to sam ja primetio u izveštaju civilne zaštite koji je dostavljen. I pazite, to je zvaničan podatak. Prema tome, to je odraz srpskog sela. Ajde samo da se vratimo, niste mi završili priču. Dakle, ukoliko biste napravili novu političku opciju sa Tomislavom Nikolićem, izjavili ste da biste se priključili protestima i bili desno orijentisani. Ne, ja sam se priključio protestima od početka i podržavam proteste. A mislite da bi Tomislav Nikolić pristao da se priključio? Ne, to je jedna volja naroda koja se iskazuje na ulici. Narod je nezadovoljan. To je jedna tuga gledati ljude koji se pate, muče, evo izlaze i po kiši i po snegu i po niskim temperaturama u svim gradovima da pokažu svoj revolt. Mnogi ne sme da izađu. Jer rade u nekim institucijima za 35-40 hiljada i ako izađe, ostaće bez posla. Ja vidim non stop policija, slika, kamere, ovo, službe i odmah traže. Evo ja imam jednog policajca koji je bio izašao na proces, bio sa mnom, odmah su ga pozvali i rekli, ej, alo, ti si na procesu. Čovjek izašao u civilu, u slobodno vreme, izašao na proces. Znači da nije zadovoljno. E sad, narod taj treba podržati, ali smatram da ova građanska opcija koja se već formirala i ovako dosta radi, treba je podržati, ali tu treba se pojavi jedna nacionalna opcija. Smatram da u nacionalnom tom bloku bili smo godinama Koštunica, Vuk Drašković i ja.
I to je bio jedan jako dobar blok i koji je evo par puta i dobio izbore. I, na primjer, mi smatramo da ta srpska nacionalno opredeljeno biračko telo jednostavno ne nalazi sebe ni u građanskoj opciji, a ne nalazi sebe ni kod Vučića. Za promene je, ali nisu zadovoljni nekim rešenjima. Dobro je da je ova građanska opcija balansira neke stvari i tako dalje, ali narod u nacionalnom krilu želi jasno definisan odnos prema Evropskoj uniji. Da li mi imamo svrhe da idemo u Evropsku uniju, da li je naša budućnost u Evropskoj uniji? Priča o Zapadnom Balkanu totalno ne pije vodu, da se mi udružujemo sa Albanijom, Kosovom, Makedonijom, Crnom Gorom, Bosnom i Hercegovinom, to je ispušena muštikla i tu je jedna grobnica za Srbiju i o tome ne treba razgovarati, a kamoli pričati. Drugo, ova priča o Kosovu jasno je definisana stavom Akademije nauka i Srpske pravoslavne crkve, Svetog sinoda. Ne pojedinci kad izađu pa daju izjavu. Sveti sinod Srpske pravoslavne crkve se oglasio i rekao da je Kosovo trenutno okupirana teritorija, da ćemo se mi za nju boriti godinama, a nećemo ništa potpisivati. Da tu nema nikakvih podela, da mi dobijemo neku mrvicu. Šta je, na primjer, Lešak, jedno selo? Leposavić, dojuče je bio selo, kad došli fakulteti. To je sve malo u odnosu na Kosovo i Metohiju. I tako dalje. Znači, to je jedan stav koji nacionalni centar brani. I smatramo da i Tomislav Nikolić brani tu priču, i to je i njegova priča bila. Zatim, taj stav s Evropskom unijom, pojačati saradnju sa Rusijom, Kinom, sa mnogim zemljama, Azerbejdžanom, mi već i radimo, i sa mnogim zemljama koje žele da nam budu prijatelji. Prije, Španija nam je pokazala se kao veliki prijatelj. Mnoge zemlje koje su izuzetno prijateljski orijentisane prema Srbiji, sa Indijom, koja daje signale da želi puno da radi s nama. Mi smo jedna mala država. Mi možemo tu negdje da se lepo uljuškamo, da lepo živimo, da ono što zaradimo, prodamo, preradimo, naplatimo. Zatim, energetski smo nezavisni, obezbeđeni smo preko Rusije. Ja sam potpisnik NIS-ovog sporazuma i meni je drago što smo nas nekoliko tada u vladi, Koštunica i ja, dobili bitku da to napravimo ne sa Nemcima, OMV-om, nego da napravimo, da Šiptarima damo u ruke naftnu industriju, da damo preradu i sve ostalo, i pumpe i tako dalje. To je velika pobjeda bila i uspešna. Prema tome da nastavimo da razvijamo infrastrukturu, da nastavimo autoput do Bara, da razvijemo tu vezu sa Crnom Gorom, da ne dozvolimo da zamre, da što pre dođemo do Boljara, ne jednostavno godinama ne može da se počne da se o tome priča i tako dalje. Ima niz projekata. Evo, ja sam sa jednom grupom Japanaca radio neke projekte, pa ljudi toliko ima projekata, pa mi bi mogli ovu Srbiju da ne podignemo, nego pozlatimo, da pojačamo poljoprivredu, da hiljade hektara vratimo u funkciju. Evo Kolubara, ti kopovi koji su izvršeni. Mi smo uradili idejne projekte da Srbija možda formira, naprijed u tim devastiranim područjima gde su sad Bare, Žabokrečine. Zamislite da formiramo dva velika, na primjer, jezera koja bi bila povezana, da bi Tamnava i Kolubara ulivala se u ta jezera, da ne bi imali više plavljenja. Napravimo neke brane koje bi ispuštale tu vodu u Savu, da poribimo to, da razvijemo turizam, da dođu hoteli, da dođe... Zatim imamo toplu vodu iz Obrenovca, iz termoelektrane koja se baca sad u Savu, da ubacimo u deo toga da greje bazene, da zagreva, da imamo tu energiju, da mogu ta kupanja i napolju i unutrašnjim objektima da budu, da razvijemo turizam. To su planovi i hoću samo da se opet vratimo na ono što je sada u ovom trenutku. Evo, Stanislava Pak je jutro se izjavila da će sljedeće nedelje se nas odlučivati u izborima. Dobro, to sad nije bitno. Oni možda daju izbore, ali ako daju izbore pod ovim uslovima, jer Vučić evo sad kad obilazi, on treba posećuje groblja gdje dođe. Tamo su njegovi najveći birači. On 800.000 birača ima koji su na groblju.
I on treba da ide da posjeti ljude. Ja očekujem ovde sada posjeti Novo groblje, Bežanivu, da posjeti Orlovaču. To je najveće biračko telo u Beogradu ima tu. I prema tome, pa zamislite kad imate 800.000 mrtvih koji glasaju za vas. I ljudi to znaju. Da ne može da se izbace iz spiskova. Ja pozivam međunarodne institucije i posmatrače da dođu da pregledamo biračke spiskove. Da se oslobode mediji. Pa evo sad, Kopernikus postala jaka televizija, značajna. Kopernikus gradnja, sad Kopernikus hoteli i moteli za svadbe, veselja. Kopernikus, ko je Kopernikus? Ko je šef toga sistema? Kako se peru pare iz Telekoma, podižu krediti, kako se te svi mediji stavljaju pod kontrolu, kako ovi nesreći novinari koji nemaju da prežive, kupuju se da bi ljudi dobili hleba, oni mora nešto da rade, oni moraju to da rade. Ja znam da se mnogima gadi, mnogi su mi prijatelji, gadim se. Ali su dobili spisak ljudi koji ne sme da dođu u program, koji ne sme ništa da kažu, koji gdje god kažu nešto brišu se. Pa da li verujete? Jeste i vi na tom spisku ili možete i dalje da se pojavite na televiziji? Pa sad i verujete, ja u Čačku, na gradu gde sam ja napravio televiziju, ja sam tu televiziju napravio koja je prodata nekom članu SNS-a sada. Da li verujete da su oni sad napravili 4 televizije, malo im jedna, pa je Ostoja kupio drugu, pa ovaj kupio, pa Telemark, pa ovo, pa Galaksiju su stavili pod kontrolu i tako dalje. I sad šta se događa? Ja ne mogu da dobijem plaćeni termin gde je bilo, ne mogu, vukli vas za rukav da dođete u plaćeni termin. Vi sad ne možete da dobijete plaćeni termin, evo, 2 godine. Dakle, vi hoćete da se pojavite na televiziji i da platite, ali ne daju. Plaćeni termin, iznesem stav mojih odbornika, stav o nekim problemima u gradu i tako dalje, da jednostavno kažem nešto, jer imam veliko iskustvo i kao gradonačelnik i kao ministar, da neke stvari ne idu u dobrom pravcu. Da idemo potpuno, da na primjer je neshvatljivo da se uništi sad jedan institut za voćarstvo, da je neshvatljivo da gradonačelnik sluši jedini bioskop u gradu i napravi zgradu od 6 spratova i probije i visinu i spratnost i sve to. Ja imam kuću u istoj ulici. Ja ne mogu da promenim na kući prozor jer je pod zaštitom države. I taj objekat koji on kupio je bio pod zaštitom države. Ali mic po mic, prvo su ga potkopali jer se sruši, kad su pale kiše, kad se srušio, onda je počelo zidanje i teraj dok nije nestalo materijala. Znate, e sad to, pošto ne može da se zvanično registruje, onda skupština gde SNS ima većinu donosi odluku da se objekat legalizuje. Zamislite, kao i ovo za Beograd na vodi. Zamislite kad van struke, van svega skupština donosi odluku. Pa ste, ja imam kuću u istoj ulici 100 metara od gradonačelnika i ja ne mogu prozor, ja sam išao u Zavod za zaštitu spomenika i oni kažu mora isti prozor, ne sme da promenite ništa. A ja kažem, a ovo je do mene, ali kada, pa šta da radimo, to je došlo od ozgo, mi nismo krivi. Pa dok je više od ozgo, a šta mi radimo dole? Prema tome, ovako više ne ide, ne može. I zato taj narod izlazi, i zato ga treba podržati, i zato svi treba da se složimo. Ja sam mislio da ova nacionalna struja se malo jača, evo tu su došli i oni pravi, ravnogorci, četnici, ljudi koji ne vole te građanske opcije, koji definisali su svoj stav prema Rusiji, definisali su neke stvari i tako dalje i ne možete vi njih sada da preorijentišete. Ali su protiv Vučića, jednoglasno. E sad treba ih znači uvući da ne budu sutra neki koji će ostati na izborima kući, nego da izađu svi, da se zamole ljudi. Ovo je biti ili ne biti, ali mora se srede birački spiskovi, jer ako neko krene samo na izbore sa 800.000 nula unapred, listićima za okruženim, podeljenim po javnim preduzećima, državnim firmama, vojnoj industriji, opštinskoj administraciji i tako dalje, vladi, svim institucijama, Telekomu, i vi sad, oni mora predeliti listu i da vrate prazne. I to godinama gledamo. I onda se vuči šepur i ja pobeđem. Koga ti je muko pobeđeš? Pa on ne može da pobedi nikoga kad bi bili pravi izbori. Ne da bi izgubio, nego ne bi znao šta ga je snašlo. A
a on zna, oni se bore. On zna da cijela ta ekipa mora da bude odgovorna i da prvo vrati pare. Drugo, da će biti da će odgovarati. Masa tih ljudi. Pa nemoj da sad mi ne znamo šta radi Andrej, mi ne znamo šta radi Nikola Petrović. Sve se zna, sve postoje papiri. Mi ne znamo šta ko u ovoj državi radi, šta se mulja, kako se radi, šta radi Kopernikus, koja gradnja, koje firme dolaze, gde se šta događa. Ne znamo šta Zorana radi, ne znamo kako se peru pare. Ko plaća te sendvičare i toliku volumentu kad krene, pozamislite, dolazi Putin, jedan predsjednik, u jednu bednu državu koja se bori za malo vazduha. I on, mislite da on nije znao da je 1370 autobusa došlo u Beograd iz unutrašnje. Ljudi su isterani. Ja gledam, tog dana žive duše nema ni u jednom javnom preduzeću nigde. Samo piše ostalo po jedan čovjek, a izvinite, dođite sutra, danas svi dolaze na doček Putina i tako. A Putin, da, mislite da ne zna da je večer pre toga 16. bila pun Beograd u protestu koji je, patite, na protest dolaze ljudi o svom trošku. Ja gledam, moji Čačani kad dođu, on kupi benzin, odvoji od svoje dece, od svojih usta, napuni kola i dođe na protest i vrati se uveče. I ne stigne možda ni da ruča i gladan i žedan, da protestuje, da se bori, a ovo drugo, kad ga prisilno dovede, treba ovaj mučenik molio da izađe iz kolone, ne može više čovjek da stoji, pa ti penzioneri, ne treba njih mučiti i tako dalje. Ali eto, to se događa. Prema tome, ovako više vidi se da ne može. Znači, sve je medijski pokriveno, sve je jedna bajka, Srbija, budućnost Srbije. Pa pazi, pre je bila isto neka budućnost i nešto, pa je kampanja, da kao Vučić samo zna da radi kampanju. On je odličan glumac, ima one tikove njegove. Mislite da on sve vreme u kampanji? On vežba, on gledalo po ceo dan, vidite da je dok on čovek, on ide, on samo čeka da je, on ne zna šta drugo radi. Kad je on nešto radio da on zna? On zna da uzme neki projekat da radi, da razgovara o projektu, ne zna ništa čovek. Ali kad nije radio, gde je on radio? Za vreme Šešelja bio ono malo ministar za informisanje u vladi Slobodana Miloša. To mu je jedino radno mesto. I bio Šešeljeva, podguzna muva, bio mu je tamo neki piskar, sekretarčić i tako da. Šta je on znao da radi? I šta on zna? Gde su reference tih ljudi koji su došli da rade? Pa ovaj što vodi privredu bio Konobarčić, ovaj bio tamo, ovaj bio ovo, ovaj nesrećni Vulin zavoleo Kragujevac, pa otišao u aferi Indeks da završi fakultet i tako dalje. Samo da se vratimo. Dakle, ovako, samo hoću da mi kažete koji su vaši planovi u narednom periodu, osim podrške protestima. Dakle, želite da ojačate nacionalni stroj, da pozovete Tomislava Nikolića da se pridruži i u slučaju... Pa evo, ja mu i sad upućujem poziv. On je dužnik narodu, ne meni. Meni lično da, ali ja... Jeste pričali sa njim? Jeste pričali i dogovarali ste se. Ali dugo je srpskom narodu. Dobro. On je obećao narodu nešto. On nije obećao onu Brnabić. Ja se sećam kad smo bili u Kini, na dvojicu. I on me pita uveče, mi bez veze čitamo da je Krstić neki imenovan za ministra financija. Pita mene, znaš ti ko je Krstić? Nikad nisam čuo. Kažu, ja nemam pojma ko je Krstić. Neko doveo nekog dečka sa torbom ovoliko, ide neki drugi dečko pored njega i nosi torbu. Pitamo svi ko je ovaj mali. Mali dolazi kao genije, stručnjak, ovo, i naravno jednog dana nestaje taj veliki stručnjak. Ja sam sad uticao i okupio seljake i krenuli smo u jednu priču, pišemo peticije širom Srbije, za ukidanje akciza na naftu za poljoprivredu. Znači, poljoprivreda ne može da opstane sa akcizama na naftu, nafta ne može da bude 170 dinara, a seljak da preživi. To je tehnički nemoguće. I zato nadam se da ćemo naterati vladu da smanji te akcize ili da ih ukine. PDV u redu, ali akciza nikako. Akciza na naftu nije luksus. Prema tome, to mora se ukine. I bijemo bitku, evo ja sam razgovarao
sa mnogim seljacima, malinarima, najboljim domaćinima i svi se odazivaju tom jednom pozivu da se uradi. Zatim, da ne pričamo, pun je budžet na kraju godine, a nismo platili ni jednu subvenciju pola godine. Ni prema seljacima, ni za nabavku mašina, ništa. Ne može, sad vi otvorite firmu, na primjer, za preradu voća, povrća, poljoprivrednih proizvoda, bilo šta otvorite. Oni odete u banku, oni kažu, pa nova firma ne može, mora jemca da nađete, da imate i tako da. Znači, način dobijanja kredita za početnike mora da se promeni. Drugo, Srpska nacionalna banka mora da se formira. Srpski depoziti su izuzetno veliki. Zašto mi te depozite sa 2% kamatom dajemo strancima, a oni nam posle rentaju pare na kašičicu po zelenaše, uzimaju zatezne kamati do 18%, 8%, 10%, 12% i tako dalje. Znači mi dajemo jeftine pare, a zato što neko uzima proviziju od tih stranaca koji su dovedeni. Sad je potrebno da se poslednja banka, komercijalna banka, proda. Kako je ona napravila gubitak? Kome je dala pare i ti kojima je dala mora da vrate pare? Ne može banka napraviti gubitak. Banka mora da povuče, uzme ono što je hipotekarno dato za, kao garancija za neki kredit. Kako može banka napraviti gubitak? Znači, neko nekome nije uzeo ono što je založio i tako dalje. Zatim ja se sećam da su zalagali svašta, nešto što ne vredi ničemu. Založite, procene su bile nenormalne, e ti treba da odgovaraju. A ne da se jednostavno stopira i da se kaže sad, evo Francuzima prodajemo. Najveća bruka za nas što je prodata aerodrom, to je kovnica para Srbije. To je kovnica para bila za Srbiju. Prodati aerodrom gde smo mi gazde vazdušnog prostora i poletanja iz Beograda. Aerodrom je izdat. Pa kako izdat na 30 godina? To znači niko od nas neće doživeti, retko ko će doživeti da to, posle će oni uložiti, ta će se koncesija sigurno produžiti, nastaviti i nikad više to mi nećemo uzeti. Air Srbija je prodata gdje mi pokrijemo velike gubitke. To je strašno. To niko ne može da zna. I svi ti ugovori su državna tajna. Zašto su ugovori državna tajna? Zašto se daju najveće izgradnje u Srbiji, najveće investicije na infrastrukturi bez tendera? Ko je taj? Da li verujete? Evo, ja sad možda prvi put govorim o tome, ali kad smo raspisali tender za autoput Ljig-Obrenovac, znate koliko smo spustili cenu od najpovoljnije? Kad smo ih pozvali na sto i rekli, momci, visoko je, možete li da spustite? I šta mislite, koliko su odjednom spustili? 100 miliona evra. Znači, mi smo zaradili u razgovoru sa ponuđačima nižu cenu 100 miliona evra. A zamislite sada smo ugovorili blanko. Pa zašto obilaznica oko Beograda? Ugovorena je da jedna traka izlazi 20 miliona evra po kilometru. Da li je to normalno? Ako sam ja kao ministar radio drugu traku i koja je koštala 5-6 miliona evra po kilometru, kako sad druga da košta 4 puta skuplje? A pola infrastrukturnih objekata iz prve trake prenosi se i na drugu. Urađeni su tuneli, struja i sve ostalo. Bližimo se samom kraju. Mi se samo želim da mi iznesete stav o Savezu za Srbiju i sporazumu sa narodom. Pa znate kako, dobro je da se nešto napiše, napravi, ali ja imam jednu primedbu, a to je taj sporazum sa narodom, kaže, potpisali smo mi sporazum sa narodom, a narod ništa nije potpisao. Pa se, u mnogim zemljama postoje te državne, u Americi postoje te državne komisije kao nezavisna neka regulatorna tela koja kontrolišu svaku vlast i koje mogu sutra pozovu i predsjednika i premijera i ministra ako se napravi peticija da nešto nije u redu i tako dalje. E to je taj deo koji fali. Naprimjer, ja sam razgovarao sa mnogim, bio sam u posjeti, seo sam sa svim političarima sveta, od Putina, pa sve reprezentanta Kine i tako, i slušao kako se u pojedinim državama radi. Znači, tu se definiše, kad, na primjer, ulazi predstavnik Akademije nauka, predstavnik Srpske pravoslavne crkve, jedan velikodostojnik, pet dekana koje studenti predlože
elitnih fakulteta, ulazi inženjerska komora sa svojim predstavnikom da se vidi tehnika i sve ostalo, advokatska komora sa jednim vrhunskim pravnikom i tako dalje. I svi ti ljudi se saberu, skupe i to je neka državna komisija koja sutra dobija pravo da pozove predsjednika države, a kaže, slušaj, tvoj brat kupuje firme po Srbiji. Čuli smo, tražimo dokaze, papire, podnesi račune i tako dalje. Zašto ne preduzeti? I ti su dužni da ako smatraju da je to opravdano, da podnesu tužilaštvu papirologiju i da se pokrene. To treba da radi zaštitnik građana i mnogi drugi, ali svi su postavljeni malte ne od režima i sve to se nekako tu zataška. Ja se sjećam na Jadni Švabić koliko se mučio, borio, 100 puta smo razgovali, kaže ja sam dalje nemoćan. Ali ova državna komisija bi došli najelitniji ljudi i da se to izdefiniše, da ti budu predstavnici naroda, predstavnici građana i da kažu, gospodo, vi dođite do 100, ovo se u Srbiji radi. Zašto ste dali posao bez tendera? Evo, gospodine Iliću, stigli smo samo kraja i ovim predlogom ćemo i završiti vaše gostovanje i hvala vam što ste bili kod nas u emisiji. Hvala vam na pozivu, ja mislim da smo ovako lepo pričali. Jesmo, hvala vam. Poštovani gledalci, slede najvažnije vesti, vidimo se za par minuta opet u studiju.